Su se igrale u svojoj sobi, kao i obično, sve dok se nije desilo nešto krajnje neobično. Svašta, vetar nam je doneo tepih. Prvo, nije me vetar doneo, nego sam doleteo. A drugo, nisam ja tamo neki ćilim, već leteći ćilim. Pa on priča. Naravno da pričam, ali kako bi to i znale neke obične devojčice? Izvinite, gospodine neobični, ali ako vam je draže da ostanete napolju, vi izvolite. Letite kuda vam je volja. Dobro, istina je da sam ovo za vetar malo slagao. Možda mi jeste doneo, ali nije uvek bilo tako. Nekada sam leteo svuda, obožavao sam da osetim vetar u kosi, hoću reći resi. A onda je zla veštica na mene bacila magiju, davila me je i žigosala. Evo vidite, više ne mogu da letim. Još me je vetar nosao po blatu, ni na što ne ličim. Sad sam jedna obična prostirka, otirač za noge. Ne plači, pomoći ćemo ti. Imam ideju. Magija se sigurno skida isto kao fleke. Šta je? Šta ste videli? Govorite, jel čičak? Recite mi da nije čičak! Čekaj, ovde nešto piše. Zla veštica, jesam vam rekao. Ali ja sam ova slova već videla negde. Znam, u našem parkiću. Idemo, pratit ćemo trag. Možda je to zla veštica četvrte generacije. Zla veštica četvrto dva. Ovde su ormarići četvrtog razreda. Podelit ćemo se. Jel mislite isto što i ja? Ne idite. Možda se krije unutra. Otišla je. Ali čekaj, evo adrese. Pa to je u našoj ulici. Jao, zla veštica živi u vašoj ulici. Zato ćemo je lakše i razotkriti. Jao, meni, sam sam se izlizao od straha. Sve su mi se rese proredile od muke. Pa, i ne izgleda strašno. Kuća ko kuća. Ma, osim što je to kuća zle veštice. Nema mesta za strah. Prvo moramo da utvrdimo da smo na pravom mestu. Jedino ti znaš kako zla veštica izgleda. Evo je. To je zla veštica.
Mama mi je rekla da vas pitam da nije naš ćilime možda kod vas. Sušio nam se na žici, verovatno ga je vetar odneo. Pa ovo nije nikakva zla veštica. Ovo je Zoja sa kojom se igramo u parkiću. Pa da, ZV kao Zoja Vučković. Kako odmah nismo shvatile? Kako? Ali ona me je začarala. Čekaj, kako je tačno bacila čini? Da kažete da sam ja običan ćilim i da je ona obična devojčica i da ste i vi obične devojčice? Da. Kako onda letimo? Juuu, ne letimo. Ali zar nismo leteli malo pre? Recite mi da smo leteli malo pre. Jesmo dok smo ti verovali. Čuda postoje samo kada ima onih koji u njih veruju. Ali sami biramo u šta ćemo da verujemo. I zato ne treba verovati u zle veštice, već u dobre vile. Ne treba verovati u zlo, već u dobro. Možda ste u pravu. I tako su Mila i Lola vratile tepih svojoj drugarici, ubeđene da je sve bila samo mašta. Ali, da li je?